samo ću vam reći, u ovom mesecu planirana je proizvodnja od 1.600.000 evra, samo obuće. Pored tehničke gume, hemijskih proizvoda, trebalo bi da dostignemo neka 2.000.000 evra, što je, opet, da kažem, ne jurim ovde rekorde, opterećeni smo tim dugovima, ali što stvara mogućnost, evo već 3 meseca zadnja poslujemo pozitivno posle korone, nastavit ćemo tako i u budući. Mi analiziramo svaki entitet, svaku fabriku posebno i ako gledamo same fabrike, one pozitivno posluju posle COVID-a, imali smo pomoć i države, opterećenje je deo administracije koji broji preko 200 ljudi i to polako rešavamo, pokušavamo da nađemo neko meko rešenje, da kažem, nije bilo otpuštanja. Ljudi da li je moguća prekvalifikacija? Moguće, to smo već radili i u prethodnim slučajima kad smo entitete koji su negativno poslovali, ljude smo slali u proizvodnju, tako ćemo raditi i u buduće. Gledamo postepeno da smanjimo broj administrativnih radnika, što i uspevamo. Ne možemo preko noći, ja nisam za neka gruba rešenja, ali evo, kad se rađaju novi poslovi, postoje potrebe za novim radnicima u proizvodnji i to tako sistematski odrađujemo. Moguće da ćemo u nekom trenutku pribjeći tehnološkom višku, ali to je već neka priča koja moramo... Ali to je neminovno. Jeste, to je neminovno. Morat ćemo to da definišemo zajedno sa državom kada budemo došli do sredstava koje omogućavaju takvu jednu priču.